Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo skupove, ovo su tekstualni zadaci. Prvi zadatak u grupi od 30 učenika, 25 učenika ima žuti marker, a 20 učenika crveni marker. Koliko njih imaju i jedan i drugi marker? Ovde se pretpostavlja da svaki od učenika ima bar po jedan marker. Crtamo Venov dijagram. Dakle, imamo da u grupi od 30 učenika, pa ako ovaj prvi skup obeležim s obzirom da imamo žuti marker, stavit ću š, a ovdje ću staviti cr kao crveni. I s obzirom da ukupno imamo 30 učenika, dakle imat ćemo da je ž unija c, dakle broj elemenata ovog skupa je jednak 30. 25 učenika ima žuti marker, dakle broj elemenata skupa Ž je 25, a broj elemenata koji imaju crveni marker, dakle 20. To je ono što nam je dato u zadatku. Dakle, ono što mi prvo treba da odredimo i što nam je nepoznato jeste koliko od ovih učenika imaju i žuti i crveni marker i tu ću staviti x. S obzirom da ukupno žutih imamo 25, dakle ovaj deo ovde bez ovog preseka bit će 25 minus x. A pošto crvenih, dakle ima 20, ovde ćemo staviti 20 minus x. Dakle, to je ova razlika bez preseka, odnosno žuti razlika, crveni, dakle broj tih elemenata je 25 minus x, a broj elemenata crveni različito od žuti je jednako 20 minus x. Treba da odredimo koliko, dakle, imaju i jedan i drugi marker, odnosno treba da odredimo ovo x i to ćemo raditi tako. Dakle, mi znamo da je unija, dakle 30, ukupan broj učenika je 30, što znači da će zbir svih ovih elemenata biti 30, pa imamo da je 25 minus x plus 20 minus x jednako 30. Minus x plus x daje 0, 25 plus 20 je 45, pa minus x je jednako 30. I odavde će x biti jednako 45 minus 30, x će biti jednako 15. I evo nas, rešili smo ovaj zadatak, dakle tražilo se samo to. E sad mogu oni ovde da postave različita pitanja. Recimo, ukoliko se postavi pitanje koliko ima samo žutih, onda biste od 25 oduzeli 15 i dobili biste, dakle, da 10 učenika ima samo žutih. Dakle, u zavisnosti od onoga šta se traži, kada dobijete, dakle, ovo x, vi možete lako odrediti. Idemo dalje, drugi zadatak. U grupi od 82 učenika, 42 učenika voli ananas, 50 učenika voli jabuke, a 39 učenika banane. Ananas i jabuke voli 21 učenik, jabuke i banane 18 učenika, a ananas i banane 19 učenika. Koliko učenika voli samo jabuke? Ajmo ovo prvo da ispišemo. Dakle, imamo ananas, jabuke i banane, pa imamo da u broj elemenata, dakle unija ananas, unija banane, unija jabuke, broj elemenata ovog skupa je, dakle, ukupni broj učenika, to je 82. Zatim 42 učenika voli ananas, 50 učenika voli jabuke i 39 učenika voli banane. Ananas i jabuke, dakle, broj elemenata skupa, ananas, presek, jabuka je 21. Broj elemenata skupa, jabuke i banane je 18.
i broj elemenata skupa ananas i banane, dakle ananas presek banane je 19. Treba da se odredi koliko učenika voli samo jabuke. Crtat ćemo Venom dijagram. Dakle, imamo sada tri ova skupa. Obeležimo ananas, jabuka, banane. E sad, nama nije dat presek sva ova tri, pa ćemo to obeležiti sa x. Dakle, krećemo uvek od te neke sredine, odnosno od preseka. Dakle, ovo x je dakle broj elemenata skupa, a presek b, presek j. I njega smo obeležili sa x. Sad idemo dalje, s obzirom da nam je dato a presek jabuke 21, to bi bilo dakle sve ovo. Pošto je sve to dakle 21, onda s obzirom da smo ovo dole obeležili sa x, ovaj deo ovde će biti 21 minus x. Dakle, ovde imamo 21 minus x. Pa sad dalje posmatramo, imamo jabuka presek banana je 18, što znači da će ovde biti 18 minus x. Pa imamo da je ananas presek banana 19, što znači da će ovde biti 19 minus x. Sad kad smo to uradili, idemo dakle dalje kao i u spoljašnjim delovima. Pa tražimo, dakle, tražimo recimo za A, imamo ukupno 42 elemenata, što znači da ovaj deo ovde koji nismo popunili, dakle ovde, a različito od sve ostalo, odnosno od jabuka, unija, banana recimo, u ovom delu, dakle koliko ima elemenata ćemo dobiti tako što ćemo od 42 oduzeti, dakle, ovo 21 minus x, pa plus ovo x, jer sve to pripada skupu a isto, ali pripada i ostalim skupovima, a nama treba samo a različito od svega ostalo, pa zato i oduzimamo i ostaje mi ovo 19 minus x. I ovdje ćemo imati 42 minus, otvorimo zagradu, 21 plus 19 je 40, minus x plus x je 0, ostaje minus x. Kad se oslobodimo zagrade, 42 minus 40 je 2, minus minus x je plus x. Što znači da ovdje imamo 2 plus x. I isto to radimo i za ostale. Kod jabuka imamo ukupno 50, pa ćemo pisati 50 minus, otvorimo zagradu. Dakle, ovo je 21 minus x plus x i ovdje imamo 18 minus x plus 18 minus x. Pa je to jednako 50 minus 21 plus 18 je 39, minus x plus x je 0 i ostaje minus x. I ovo će biti jednako 50 minus 39 bit će 11 i minus minus x je plus x. Što znači da ovdje imamo 11 plus x. I ostalo mi je za banane i ukupno je 39, pa ćemo 39 oduzeti, dakle 19 minus x plus x i plus 18 minus x. Dakle, ovo je dalje jednako, 39 minus, otvorena zagrada, da 19 plus 18 je 37, minus x plus x je 0 i ostaje minus x i to će biti jednako, 39 minus 37 je 2, minus minus x je plus x, dakle ovdje isto 2 plus x elemenata. Nama se u zadatku traži koliko učenika voli samo jabuke, dakle dobit ćemo prvo koliko je x, s obzirom da imamo da ukupno imamo 82 učenika, kada sve ovo saberemo mi treba da dobijemo 82. Pa imamo dakle 2 plus x plus 11 plus x plus 2 plus x, dakle uzimam sve ovo, idemo dalje.
imamo 21 minus x plus 19 minus x plus 18 minus x i plus samo jedno x, sve to zajedno treba da da 82. Da. Sad imamo plus x minus x plus x minus x plus x minus x, dakle ostaje samo jedno x. I da vidimo sve ovo, imamo 2 plus 11 je 13, plus 2 je 15. Dobro, pisat ću ovdje plus 15, plus 21 plus 19 je 40 i 18, dakle to će biti 58, da je jednako 82, odnosno imamo da je x plus 5 i 8 je 3, 1 i 5 je 6 i onaj 1 je 7 je jednako 82 i odavde sledi da je x jednako 82 minus 73, sledi da je x jednako 12 minus 3 je 9. Dakle, odredili smo da je x jednako 9. Dakle, ovdje ću staviti jednako 9. Pošto se traži samo koliko učenika voli samo jabuke, to je u stvari ovo ovde, ili to možemo zapisati kao a različito od, pa stavit ću ovde jabuka, unija, banana i ta razlika je u stvari 2 plus 9, što je jednako 11. Dakle, naš konačni odgovor je da samo jabuke voli 11 učenika. I ovdje smo rešili ovaj zadatak. Dakle, najbitnije je da prvo odredite, dakle, ovu sredinu i onda posle toga će vam biti, dakle, lako da sve ostalo pronađete. Uvek to, ukoliko je nepoznato, kao što je ovim našim primjerima, obeležite sa x i onda ono što imate, dakle, lako popunite. I pošto je uvek dato, dakle, taj ukupan broj, odnosno unija sva tri skupa, onda lako dođete do x-a, a kasnije do svih ostalih podataka. To je sve za ovaj video. Pozdrav!